svima. Evo čisto da se malo bolje upoznamo, tačnije da kažem nešto o sebi i da kažem šta bi u budućnosti hteo da radim s ovim kanalom. Evo, ako razlog je što ne vidite moju facu, vidite samo ovaj screen, mislim to sam ja, ali obrisao sam facu, čisto, mislim imam kamericu, nije problem u HD-u da snimam, ali jednostavno ne želim da se bavim vlogom, ne želim da, jednostavno gameplay, jednostavno nisam ja bitan je možda moj komentar, zato vidite i ovu sliku nisam uključio kamericu, jer postoji brdo kvalitetnih vlogera koji to rade i rade super, ja ih toliko ne pratim Logana, jer po meni, znači pričao sam i na Skype-u s njim, znači po meni on je ne samo kvalitetan vloger, nego, znači, čovjek je lik, ostale manje više pratim, Tech Expose, znači, povodom gameplaya, znači, jednostavno, gledao sam njegove one klipove, par komada, ne mogu da kažem da sam gledao baš sve, i neverovatno mi se svidao, znači, svidela mi se priča što je to prišao je, njegov pristup, znači igrice ili onih recenzija, kako ih već on zove, ili ja bih rekao predstavljanje neke tehnike, znači jednostavno ta dva čoveka su me jednostavno povukla, čak i moja sestra, neću reći koja se bavi baš bukvalno vlogom, a ona radi isto super to, oni su me nešto bukvalno inspirisali da radim, ali jedna stvar, znači Logan je vrh. Znači, Logan je stvarno, jednom sam pričao na Skype-u s njim, imam njegov kontakt i u follow. Ne verujem da neko od vas ne zna ko je on, pa da vam sad ja stavljam linkove dole, da vi kliknete na njegov kanal, znate verovatno o čemu se radi. Znači, kao što sam rekao, imam kamericu, ali ne želim da se, iz jednog razloga, prvi razlog je zato što nema potrebe da se sad ja tu pričam nešto. Drugi razlog je tu jednostavno bio ružan sam, što bi se ja sad sebe isticao, da sad ja tu nešto malo pričam, da se bavim dvosmisleno, tipa da radim i ovo i ono, znači ne želim, znači igrica, moj komentar, i to je to. Da kažem nešto, rekao sam u onom klipu, znači ja sam Ivan Marković, dolazim iz Smedereva, tačnije Srbija. Šta bi još mogo? Da, planiram, znači nasumično da biram neku igricu i da jednostavno bude moj komentar, znači nekom će to da se svidi, nekom neće da se svidi, ali ja ne očekujem iskreno ništa od toga, očekujem čisto neko druženje, možda ako bude bilo ono kako treba, tipa da se ovo ljudima sviđa, da ja lepo radim češće klipove i ja mislim da je to što se tiče, ako vas nešto zanima, pošto baš malo view-a sad imam, i sve što vas bude bilo zanimalo, pitajte, odgovaram, napravit ću jedan Facebook koji će biti nervozni igrač, možete me dodati za bilo kakve pitanja, za bilo kakva saradnja, tu sam, bukvalno sam na početku, ne znam šta će biti, mislim ne znam šta će biti što se tiče ovoga, ali jednostavno imam želje i to je to, znači ako se nekome svidi neka gleda, ako se ne svidi ne mora da gleda, ali ja sam znači planirao da ja pustim lepo igricu, pošto kažem Tech Expose radi perfektno, ali mislim da se zove, radi perfektno, jednostavno njegovi komentari su više profesionalni, znači ovo nije kritika, on je dečko lepo priča u igrici, prišao sa pričom, da objasni šta kako, ali ja hoću da idem da priču da je po prvi put igram. Znači da igricu po prvi put igram i da bukvalno bude moj first impression, prve impresije, kakve su mi ono, i to je to. E sad, formatirao sam slučajno hard, gde su mi bile kompletno sve igrice, tako da sad trenutno nemam nešto pretjerano igrica, a ne planiram diskove da ubacim, znači trenutno na hard disku imam ove igrice, znači Call of Duty Black Ops 2, Crysis 3, šta je ovo, ovo je nešto tipa Prince of Persia, ali to ne želim da igram, PSP Games, to je nebitno, Tomb Raider 2013, Devil May Cry, ovo je, ja mislim, petica, ne pratim te Need for Speed, to nećemo, PS to nećemo, The Walking Dead, odlična serija, ostalo je još 2 epizode do kraja 3. serijala, znači vrh, zato sam je skinuo, znači nikad nisam igrao tako nešto. I Trials, to su neki motočići, odlična igrica, makar na telefonu, pošto sam igrao tu igricu na telefonu, vrh je igrica, znači odaberite šta bi ja mogu da igram, šta biste volili u stvari da vidite,
nijednu igricu do sada nisam igrao s MPS-a, tačnije Pro Evolution Soccera. To je to, Black Ops sam igrao online, znači nisam nikad igrao karijeru tipa da prelazim stav, znači samo online. Poenta, da kažem nešto, pošto tek sam počeo da radim, već mi je stigla privatna poruka što je malo čudno. Pitanje je da li sam za pirateriju ili nisam. Ako igrate igrice tipa da prelazite igrice i to, naravno da skinite igricu, probajte igricu, što da ne. Ako želite igrati multiplayer, zaboravio sam kako se lig zove, da upravo njemu pričam. Multiplayer, da igrate online i sve to, moj savjet je, barem ja, na Steamu lepo kupite igricu. Uplay je, ne znam, po meni malo čudan, čas je tu, čas puca, znači update-ovi su konstantni, ne znam, znači Uplay ili Uplay, kako ga čitate, za mene je nula, znači ako želite igrice igrati online, lepo kupite igricu, čekajte, u stvari najbolje weekend play, sačekajte, uvek postoji weekend play, instalirate, ako se vama svidi ta igrica, skinite, tačnije skinite, kupite i to je to. Znači, ako želite multiplayer, igrati online kao što ja igram Black Ops, najbitno volim Counter Strike da igram, to bi mogo da napravim jednu ali ne bi pravio sa Global Offense-om, niti sa Source-om, nego bi pravio sa 1.6, posto vidim da se ovdje kod nas na Balkanu baš igra ta igrica, pa bi ja čisto napravio neki komentar, čak bi ubacio par njih online, da, pošto sam na 3-4 servera administrator, na jednom sam head admin, pa bi povezio sve to da čisto bude nas 10-15 koji će pričati ko bit će u klipu, to sam planirao. Nismo neki prostorni igrači, tako da nemate skill da gledate, nego čisto za jebancija. Šta bi još mogo da kažem? U stvari, to je to za sada. Ako se sviđa, lajkujte. U stvari, ne morate da lajkujte. Vidite svoje, ne treba mi share, ne treba mi ništa. Naravno, bilo bi poželjno da je share, ali ako već da se navikcimo, to je to. Znači, odaberite jednu od ovih igrica koju hoćete da vidite u sledećem klipu. Ja bi iskreno, ako već ja treba da biram, ja bi birao Tomb Raider i Resident Evil, to moram da skidam. Mada čekam Rick Pack, mrzim da skidam koliko je već veliki. Znači, ja kad bi mogu da biram, ja bi birao Tomb Raider iz jednog prostog razloga jer sam igrao sve delove, čak sa starog PlayStationa. Prvo 5 dela sam na starom PlayStationu prešao, onda sam ove nešto zabušavao, tu nekde srednje delove, a ove ostale sam sve prešao. Tako da volim tipa misterije, treće lice, znači volim takve igrice. First person shooter ili ti FPS igrice isto volim, ali ne znam, te misije, ne znam, znači moram pola staze da pređem da bi planto bombu, mislim, debilizam i renesansa, znači ne želim to da... Ne želim, nego jednostavno više volim tipa Tomb Raider gdje treba malo mozga da... Ništa, znači na screenu vam je šta imam trenutno, napišite slobodno šta biste želeli, vidjet ćemo mislim za koju igricu se odlučite, to ću snimati i to je to. Pitajte slobodno šta vas zanima, sad ima malo view-a, mislim ne planiram da imam previše view-a, ali ništa ne planiram u stvari, ali sad imate priliku da pitate bukvalno šta hoćete, znači Skype će biti nervozni igrač, znači nađite me. U stvari evo, odmah posle ovog klipa, znači uploada, odmah pravim Skype i bit će dole ime Skype, pa slobodno pitate, slobodno šta god da vam treba, savjeti što se tiče računara, da ne zaboravim. Napravit ću klip gde će biti tipa ovo priča, znači nema veze sa igricom. Kako bezbedno skinuti igrice, da ne bude fake, napravit ću kako zabraniti na Facebooku one glupe zahteve za igrice, kako to zabraniti, pošto sam provalio da se brdo njih muči, ja sam, znači, posle 3 sata to provalio, jer odam na Facebook i pogledam, brate, imam 10 obaveštenja, od tih 10 obaveštenja imam 2, bukvalno neka bitna, ostalo su igrice. Tako da ću vam pokazati kako i to da rešite. Facebook grupa mislim da nije potrebna sada se radi, jer jednostavno nisam neki, celebrity bit će s vremena, ako bude bilo view, ako ne, u svakom slučaju, to je to od mene. Nadam se da ćemo se lepo družiti i
I za sad je to to. Slobodno pitajte, da kažem još jednom. I ćao ljudi i pozdrav za Co. Juče sam ga vidio u kladionicu. Co Stories. Ni glupo mi je bilo da mu se javljam, zato što dečko je umoran i šta već, ali pozdrav za njega.